Kateta pravouglog trougla je 16 cm, a sinus njoj naspramnog ugla je 1/2. Odrediti preostale stranice i sve unutrašnje uglove tog trougla. Zapišemo najpre poznate podatke. Dakle, treba pronaći dužinu stranica B i C. Znamo da je ugao kod temena C prav ugao, pa treba pronaći još meru uglova alfa i beta. Šta najpre možemo uraditi? Ugao alfa ćemo naći najbrže jer znamo da je vrednost sinusa u uglu alfa 1/2. Iz tabele znamo da se 1/2 dobija kada je u pitanju ugao od 30 stepeni. Iz ovog podatka sledi, odnosno alfa je 30 stepeni. Kako znamo da je zbir unutrašnjih uglova trougla 180, vrlo lako možemo doći do ugla beta. Alfu smo već dobili. Dakle, ugao beta je 60 stepeni. Hajde sada da pronađemo dužine stranica B i C. Možemo krenuti od stranice C. Znamo da je sinus alfa odnos naspramne katete i hipotenuze, pa to zapisujemo. Sinus alfa je 1/2. Unakrsnim množenjem lako dobijamo stranicu C. Stranicu B možemo dobiti na više načina. Pitagorina teorema bi najverovatnije dali najbrže rešenje, ali kako vežbamo sa trigonometrijskim funkcijama, hajde da stranicu B nađemo na taj način. Možemo koristiti tangens ugla alfa. Naučili smo da je tangens ugla alfa odnos naspramne katete i nalegle katete. Tangens od 30 stepeni je koren iz 3/3. Unakrsnim množenjem dobijamo stranicu B. Nakon racionalisanja korena, konačno dobijamo vrednost stranice B. Time smo dobili sve podatke za naš pravougli trougao.